Dobar dan, poštovani gledalci, moje ime je Dušan Aničić, a vi gledate najnovije izdanje na kanalu Nauka i misterije Balkan u produkciji Balkan Info. Sa nama danas je po prvi put naš gost, gospodin Goran Duković, bioenergetičar, radiestezista, duhovni iscelitelj, kristaloterapeut, majstor tenzorskih prstenova, IT stručnjak i čovek Balkanac. Gospodine Dukoviću, dobrodošli u naš studio. Bolje vas našao. Hvala vam puno što ste pristali da budete naš gost. Pa, za početak imamo mnogo interesantnih tema da pričamo. Biće to, naravno, o kristalima, o energijama, auri, tenzorskim prstenovima, o organskoj energiji i uopšte energijama koje su zahvatile ovaj naš svet. Pa, ajde sa tim da počnemo. Dakle, rat u Ukrajini koji se ne nazire kraj, kakve su to energije upletene? Šta se tu dešava? Molim vas da prosvetlite naše gledalce. Vrlo zahtevne energije, bolje tako da se izrazim, a generalno rat u Ukrajini nije ni prestajao. To što se nama činilo da nema pucanja i nije bilo tih eksplicitnih nasilja, to ne znači da je rat stao. Rat traje već evo koliko deseta godina unazad i to je klasična prevlast, borba Rusije i Amerike, odnosno tih velikih sila koje pokušavaju da zapravo na uštrb svih tih ljudi koji tamo žive, da se dočepaju te predivne luke sa kojom se kontroliše kompletno Sredozemno more, da se dočepaju određenih resursa koje tu postoje i da naravno, faktički, kako kažu stari, odnosno stari stratezi su lepo govorili, ko kontroliše Ukrajinu, taj kontroliše Srednju Evropu. Evo, prosto, to je negde činjenica zbog čega Rusija bi to po svaku cenu htela da bude tu. A ako se ne varam, od samog odcepljenja, od raspada Sovjetskog saveza do dana današnjeg, Rusija nije stala sa odbranom svog integriteta od strane Rusije i svih ostalih koji ju okružuju. Iz prostog razloga zato što je dragocena sama teritorija, sam prostor geografski gledano je vrlo dragocen, a da ne pričamo o kojekakvim poludrago kamenje, nafti i ostalim gasovima i koje stvarima koje postoje ispod same Ukrajine. I najvažnija stavka je jedna od ključnih nuklearnih baza koje Rusija drži je u ukrajinskoj luci, na Sredozemnom, odnosno na Crnom moru, a zapravo je tako napravljeno da je čitava planina probušena, ispod toga mogu da stanu 20 i nešto nuklearnih podmornica i svašta nešto, toga se Rusija neće nikad odreći, tako da čitava ova priča oko Ukrajine bolje da se odma prekrste kao Rusija, nego da se pate bez veze toliko vremena koliko će se patiti, ali na kraju će najverovatnije tako i biti, ne zato što ja tako želim, nego zato što tako očigledno Rusija želi, a ne verujem da će Rusija skoro propasti kao zemlja, kao neko ko ima pretenzije nad tim geografskim područjem. A generalno gledano, Ukrajina kao Ukrajina su naši direktni preci, što bi se rekli. Svi ti stari Sloveni koji su tobože u 6. veku i mnogo ranije dolazili na ove krajeve, su najviše dolazili iz Ukrajine. I negde, kada kažu Srbi i Rusi su braća, ne, Srbi i Ukrajinci su braća, ako ćemo da gledamo to, stari Sloveni su došli, pa došli su zapravo Crna šuma, iz te Crne šume plemena koja su došla danas i ja nosimo tu krv, jel, prosto, to su naši preci. Ne, Moskva, Sankt Petersburg i ne znam koji drugi gradovi, nego baš ti gradovi i okolina, odnosno sama Ukrajina kao takva. Jasno. Da li to znači da je Rusija ipak u ovom ratu agresor, a ne neko ko je samo branio svoje stanovništvo u južnom delu Ukrajine? Pa, agresor može biti i Ukrajina, agresor može biti i Amerika, agresor može biti i Evropa. Znači, to je sad ono, dvojica se našli da se pobiju, obojica su agresori. Čim je borba, izgubit ćemo. Znači, nije uopšte poenta u tome ko će dobiti, ko će izgubiti, svi će izgubiti i nešto malo će svi dobiti. A generalno, ko se najbezobraznije ponaša, ako me to pitate, da, to je gospodin Putin koji misli da je čitav svet njegov i da sve može. Odmah iza njega su i američki vlastodržci i evropski i svi ostali, s time što nekako on se najviše lupa u grudi, pa su mu grudi najviše možda plave zbog toga, pa u tom nekom smislu je on negde najbezobrazniji, bih rekao, a ne agresor, jer agresor su svi. Čak donekle, energetski gledano, i Ukrajina možemo je nazvati kao agresorom u skladu sa istorijom koja je kako se ophodila prema svojim, pričamo o modernoj državi Ukrajini, jel, kako se ophodila prema svojim komšijama i prema ljudima koji su živeli u samoj Ukrajini. Na neki način Rusija oslobađa te ljude. Sad kad bi ušli u tu priču ko je tu agresor, ko je žrtva, tu se ne zna kraja. Svi su agresori i svi su donekle žrtve, a najviše su žrtvi ti obični ljudi koji tamo žive i koji nedužni stradaju od svih tih bomba, metkova, granata i tog lošeg ponašanja oko njih.
Pored političkih sukoba i naravno ratnih sukoba koji se trenutno dešavaju, da li postoje izvesni energetski sukobi i ko stoji za njih? Pa pričamo o Rusiji, Rusija već 30-40 godina unazad i te kako koristi energetske tehnike, da tako kažem, jer ruske specijalne snage su jedine specijalne snage koje imaju odred od 30 ljudi, koji ne nosi nikakvo oružje, znači bukvalno ni pušku, ni nož, ni malje, što bi rekli, ni bejsbolku, ništa, nikakvu palu, znači ne nose nikakvo oružje, radi se o beskontaktnoj borbi, gde zapravo na daljini od 15-20 metara rešavaju neprijatelje, odnosno živu neprijateljsku silu, običnim pokretom ruku. Znači, to su stare kineske veštine koje su donešene u Rusiju, Maršal Bekhterev je davnih dana 45. doneo u Rusiju, kasnije se razvio institut za mozak, do toga da danas imamo ozbiljne specijalne snage, znači ozbiljnih 30 momaka koji su, da kažem, oružano mnogo opasniji u smislu, bez obzira što ne nose nikakvo oružje. Tako da u tom nekom smislu postoji energetski rat, da ga tako nazovem, kao što je za vreme bombardovanja postojala grupa u Srbiji koja se bavila misaonom borbom protiv neprijatelja, gde neki tvrde da su čak i taj avion srušili, mislim, i šta se tačno događalo, ne znam, ne bih da zalazim u te priče, ali da ih Rusija ima, određeni kontingent ljudi koji se bavi misaonom borbom, direktno energetski slat je telepatski talasi, teleradiestezijski itd. Zapravo dobijamo do toga da ne samo to da pucaju bombe, nego se radi konkretno energetski na samu Ukrajinu. Što bi se rekla, Ukrajina ne verujem da ima, bar nije imala takvu istoriju, jer jedine zemlje koje su praktikovale, zvanično Rusija, nezvanično Srbija, u skladu sa ljudima koji su to radili, na primjer, pokojist Vasoje Vlajić bio član te grupe koja se zapravo misaono bavila, tako kažem, misaonom vatrom, su rušili neprijateljske avione 99. Koliko je tačno, šta je tačno, ne znam, ali uglavnom postoje raznorazna saopštenja koje su davale u prilog toj tvrdnji da zapravo ne samo puškama, pištoljima ili noževima se vodi borba, nego se i tekako vodi i energetski. Jer ako je dokazano da, na primjer, čovek sedi u Rusiji, čovek sedi na Aljasci i mogu da komuniciraju bez mobilnog telefona, bez interneta, slično u smislu telepatski, i to se tačno lepo ispričaju, ako to možemo tako nazvati, da zapravo razmene određeni kontingent informacija, zašto neki ruski vojnik ne bi mogao da utiče na tog ukrajinskog generala, tako da u jednom trenutku mu se poveća energija na ovaj ili onaj način. Kako prosječe čovek da manipuliše svojom aurom, odnosno svojim energetskim poljem? Dobri mislim. Znači, najbolje ćemo funkcionisati i napumpati svoju auru ako pa se prebacimo na taj takozvani pozitivni spektar, gde zapravo umesto što ću razmisliti jadan ja, bedan ja, nemam leba da jedem, nemam hleb, ne znam, ne mogu ovo, ne mogu ono, počnimo od toga. Nije siromašan onaj koji nema dinara u džepu ili evra u džepu, nego je siromašan onaj koji nema grama duše u duši. U tom nekom smislu, ako se Bog brine za sve te ptice, životinje i raznorazne druga biće na planeti, što se ne bi brinuo za mene. Tako da ne mogu biti siromašan u tom smislu. Počeš i od toga da će mi se dovoljno snage i energije da ako ništa drugo dobijem kreativnu ideju kako da zaradim novac, ako pričamo banalno u 3D materijalnom svetu. A da ne pričamo do toga da imamo i plastične primere, gospodin Viktor Truvijano, koji već evo sada skoro već 20 godina živi bez vazduha i bez vode. Čovjek samo diše i to mu je osnovna hrana, znači takozvani brehtanijarizam, gde ljudi zapravo žive od vazduha. Kroz vazduh uzima vlagu, kroz vazduh uzima energiju, kroz izdah se čisti i čovjek funkcioniše 18 modernih naučnih ekipa sa preko ne znam koliko specijalista svaka ekipa. Su pokušavali da dokažu da je on varalica, da je on ovo, da je on ono, međutim jedino što je zaključak svih 18 medicinskih ekipa je da on više nije homo sapiens, da mu želudac postoji, ali da se sasušio, nekako čudno da radi totalno neku drugu funkciju, bubrezi isto. Svi organi su mu tu, jedino što su malo se skupili, sasušili kao sušena šljiva kad se skupili, kaj sije sve jedno je, tako su se njegovi organi skupili i počeli da rade neku drugu funkciju koju oni ne mogu da prepoznaju šta bi tačno mogli da je nazovu na ovaj ili onaj način. A Viktor Truvijano je, na primjer, jedan od retkih ljudi koji može u
astral, odnosno uđe u meditaciju i onda izađe duša iz njegovog tela, faktički uđe u astralni svet, do 3-4 dana bude u astralu, što su do pre njega mogli isključivo, vrhunski ću ih tako nazvati, budistički monasi, i to isključivo iz Kine. Mnogi iz Tajlanda i Japana su pokušavali, nikad nisu uspevali. Najduže što su uspevali, to je jedan dan do dan i po, dok kineski majstori su mogli nekad i po 7 dana da funkcionišu na tom principu, u smislu da izađe duša iz njihovog tela, nakon toga, posle 7 dana se vrati, čovek normalno funkcioniše, a umeđu vremenu je on u onom prostoru, jer ako moje oko sada trenutno vidi svega 1% svega toga što se dešava oko mene, u astralu vidim 20-30%, znači prosto mnogo bolje funkcionišem u astralu nego u ovom fizičkom telu. Tako da negde, što se toga tiče, ako postoji brehtanijerizam, onda ne trebamo brinuti ni za što što se tiče niti virusa, niti bilo koji drugi stvari, jer ako može jedan čovek na ovoj planeti, šta meni fali da to postignem? Jedino što mi treba, to je posvećenost, vreme i disciplina da mogu da izdržim sve to i sve te treninge koje ću proći. Jer sve je moguće, ne postoji reč nemoguće, kako nam je Da Vinci to lepo rekao, je samo količina, označava količinu mog neznanja u ovom trenutku za bilo šta što kažem nemoguće. Tako da u tom nekom smislu sve je moguće, samo je pitanje koliko ću se ja posvetiti tome. I jednako je kao što sad pogledamo nekog dobrog vodoinstalatera ili dobru šnajdericu ili dobrog terapeuta energetskog, bilo koga, s zajedničkim imeniteljem je da su se trudili, da su radili, da su imali neka vrsta, ajde da kažem uslovno rečeno, odricanja u smislu da bude sa porodicom. On je bio sa knjigom, poučio o tim cevima kako se vare, kako se spajaju, kako prolazi vazduh kroz njih i svašta nešto, pa je on danas najtraženiji vodoinstalater u Beogradu, jel? Tako i sa energetičarima, samo što ovde ljudi nikako da shvate da zapravo nije poenta to što ja osetim u smislu kad radimo te tretmane, jel, da sad taj trnci, toplota i to, nego nema više malignih ćelija u meni, nema više bola u kolenu, nema više te upale na peti, nestalo je to gangrenozno stopalo koje bi lopatska medicina, hirurzija odsekla, jel, dijabetes zna da dovede do toga, nego prosto se iscelilo. To su konkretni merljivi rezultati za bilo kog bioenergetičara, teta heličara, reikistu, koju god, znači, tehniku da uzmemo, to su jedini rezultati koje možemo da kažemo da su konkretni i evidentni. Sve ovo ostalo ne mogu nazvati nikakvim rezultatima, to su najobičnije senzacije koje ljudima mogu da daju do znanja da to nešto postoji. I to je to. Koji će rezultat biti, to ćemo videti za dan, dva. Gospodin Hoffman na YouTube-u pokazuje tehnike disanja uz pomoć kojih možemo da zagrevamo sobstveno telo, on se kupa snegom, hladnom vodom. Minus 30, minus 40 vode. Tako je, da li ovaj, njegove tehnike koristi malo prepomenuti Viktor? Ne. Kada pričamo o Viktoru Trovijanu, to je takozvano babađi stanje, koje je totalno iz jednog totalno drugog dela, više nije ni na Tibetu, nego je dole više u Indiji. Kada pričamo o Wim Hof metod, nije njegov metod, nažalost, nego je to tehnika majstora Jume. Zapravo ispod Tibeta je postojalo mesto koje se zvalo Jume, gde su postojali, ja ih kazujem kineski, sad danas je to Kina, da li su tada su se ljudi osjećali kao Kinezi ili ne, zaista ne znam, ali ajde da ih tako nazovem, nek mi Bog oprosti što bi rekli. To su, čitavo selo je funkcionisalo po tom principu da su tehnikama disanja kontrolisali svoju temperaturu do te mere da kada majstor sedne na, ne znam, sneg, on počne sa meditacijom. Sad malo će gledalcima zvučati možda malo čudno, ali je to tako izgledalo i postoje čak i video snimci koji su zabranjeni za javni etar, gde majstor sedi, u jednom trenutku sneg na metar, dva oko njega počinje da se topi, sneg nastavlja da se topi, oko njega veje čak mećava, ne, on je kao ispod nekog staklenog zvona, do te mere da počinje cveće i trava da raste na tih metar, dva oko njega, jer on bude u toj meditaciji po dan, dva. To što je Wim Hof uradio, zapravo čovjek je samo 1-2% njihove majstorije iskoristio i onda je postao slavan kada je ono čuveno jezero 100 metara preronio ovde iskopoled, tamo iskopoled, i onda u toj ledanoj vodi je uspeo da preroni. To je najobičnije, to bi svaki klinac sa 5 godina u Jumi uradio, što bi se reklo. Takvo je mesto, jel? Kao što smo imamo ninđe kod Japanaca, kao što imamo besne pse kod starih Slovena, gde su, kao što imamo Spartance kod antičkih Grka, tako je svaka civilizacija, svaka kultura imala nešto slično. U ovom slučaju su tu
primjer, majstori Jume, gde do te mere da, na primjer, kada je majstor sedeo i u pustinji, on sebe ohladi do te mere da bude sav prekriven ledenicama i oko njega metar dva bude sneg i led, bez obzira što je van toga plus 50. To je tehnika majstora Jume, slobodno nekako gledaju. A kažite mi, Viktor, on živi gde je trenutno? Argentina. Argentina. On je iz Argentine, najčuveniji je Viktor Truviano, posle njega Elizabeth, ako se ne vana, se zove bakica iz Engleske, koja sada već ima možda 70-ak godina, koja pije vodu i ne pije ništa drugo od tečnosti, Viktor ne pije ni vodu i oni su najpoznatiji brehtarijanci. Za Srbiju najbliže što možemo da sebi da priuštimo, Viktor često dođe u Hrvatsku pa radi sa ljudima. Na ostrvu moj prijatelj profesor dr. Ivo Orlić se organizovao pa radi sa ljudima gde se on nazva je post na vodi, gde zapravo ako možete 15 dana da izdržite samo na vodi, ne vidim razloga zašto ne bi izdržali mnogo duže. Jasno. Sada kada spomenuli vodu, kakvu vodu mi to pijemo, a kakvu bi trebalo da pijemo? Opet, kakvu bi vodu trebali da pijemo, to je individualno i to je sad odluka svakoga od nas, pojedinca, pojedinke. A kakvu pijemo? Pa pijemo prilično mutnu vodu, da bolje da se tako izrazim nego živa ili mrtva, jer generalno sva voda u samim cevima je slična kao ova voda u radijatorima, jer prosto nije to to. A kažite mi, šta mi ovde u Srbiji možemo da uradimo, da očistimo vodu iz vodovoda koje pijemo, da ne kažem da u nekim delovima Vojvodine ljudi uopšte ne piju česmušu koliko je zagađena, ali eto neke vaše savete, podelite se gledalcima. Pa, postoje razne tehnologije, ako pričamo o tehnologijama, postoje dobri filteri iz Italije koji se mogu nabaviti da se generalno čitava kuća faktički ono filtrira voda. Postoji tenzorska tehnologija koja donekle može da pomogne kada je u pitanju čišćenje vode. Sad, generalno da kažemo da li postoji nešto najznačajnije, najbolje, ne mogu reći konkretno. Znači, mogli bi da pričamo o kombinaciji nekoliko tehnologija, gde zapravo na kraju se uvek vraćamo na gospodina Schaumberger, jer to što je bio Tesla za struju, Schaumberger je bio za vodu, i kad kažu živa mrtva voda, to su njegova dostignuća, gde on reč živa voda i mrtva voda nikad nije ni upotrebio, nego voda koja je prepuna informacije i voda koja je resetovana sveža, jer po meni živa mrtva voda, šta to znači, to ne postoji. Znači, sva voda jeste živa, jedno biće na planeti, samo što mnogi marketinški koriste tu frazu, da tako kažem, živa mrtva voda, jer neka voda u sebi ima više minerala, pH vrednost joj je bolja, samim tim je življa bolja za moj organizam. To ne znači da je ona živa, ali dobro, nećemo sad o tome. Znači, bilo koja sprava koja otklanja fluor i hlor za početak iz vode, kada je voda česmovača, kako ste je nazvali u pitanju, je dobra. Bilo koja sprava koja povećava TDS, odnosno mineralni kapacitet same te vode, jer od postojećih 104 minerala trebamo da ih imamo najmanje 12-13 u toj čaši vode koje pijemo, inače je običan H2O koji donosi našim ćelijama dosta toga, ali nedovoljno. Jer, na primjer, ako nemamo mineral, čudno zvuči, jel gvožđe, mi ne možemo da dišemo, jer od gvožđa se pravi hemoglobin čuveni koji se vezuje u krvi sa kiseonikom i raspoređuje ga do najsitnije ćelije, što znači da ljudi koji imaju manjak gvožđa dišu tipa srčani bolesnici, stariji ljudi koji su malo krvni i slično, žene najviše, jer čak i Svetska zdravstvena organizacija donedavno, do pre 10 godina, kada gledamo one parametre na laboratorijskim analizama za gvožđe, donedavno je bio minimum 10, danas je to totalno neka druga priča, danas kažu 10 je najnormalnije da se to, ne znam, koristi. Zašto? Zato što žene imaju te svoje cikluse gde zapravo svaka žena na mesečnom nivou od pola litre do litru krvi izgubi, htela ona to ili ne, prosto takav je ciklus. U tim nekim momentima bi trebali da se jede više nekog crvene hrane, da se unosi nešto hrane koje ima više, ja bih rekao, gvožđa u smislu biljaka, da i životinski gvožđe koje nam dolazi iz životinskog porekla može da se apsorbuje od organizma, ali mnogo manje. Ako, na primjer, iz jedne koprive upotrebimo 80% gvožđa, od jednog bifteka krvavog koji takođe mi donosi to isto gvožđe, ću upotrebiti svega 20%, pa sad gledaoci ko šta voli, jel?
Ja preporučujem uvek koprivu i to seme koprive za povećanje gvožđa. To je ništa pametno. Dve kašičice semena koprive, to bude onako kao mak samo zelene boje, kao seme maka samo zelene boje. Dve kašičice ujutru se stave u najobičnije kiselo mleko. Vegani ne moraju kiselo mleko, mogu sojino mleko, bademovo mleko. Najbolje je kiselo mleko kravlje ili ovčije, može i kozije još bolje. Zato što se pokazalo da kiselo mleko, ne jogurt, ne pavlaka, zato što kiselo mleko ima pH 5,5, neutralno je. Samim tim se još bolje apsorbuju u organizmu tog gvožđa. A kod vegana uvek koristim, ako hoće već, onda nemojte da pravite jogurt, nemojte da pravite nikakve te masnoće od soje, badema ili nekih drugih namirnica od koje se prave ti, uslovno rečeno, tečni beli napici kada je veganizam u pitanju. Koristite čisto bademovo mleko ili čisto sojino mleko, jer ćete na taj način mnogo bolju apsorpciju dobiti od tog semena koprive. Uveče se stavi dve kašičice u kiselu, 2 dl kiselog mleka, promeša se, ostavi se da dobro nabubri tokom noći, ujutru se to pojede kašičicom ili popije u zavisnosti ko kako voli. Na dnevnom nivou smo uneli mnogo više gvožđa nego na bilo koji drugačiji način. Leto je, imamo i zelje, imamo i koprive, imamo raznorazne, imamo rotkvice, imamo mnogo drugih namirnica koje možemo da unesemo kada je gvožđe u pitanju, i namerno pričamo o gvožđu, o magnezijumu, kalcijumu, 3 ključna minerala koje su nam neophodna da bi mogli kao ljudska biće da funkcionišemo. Gvožđe ne zato što ja treba budem jak, nego da mogu da diše, od njega se pravi hemoglobin u krvi. Magnezijum je ključan za funkcionisanje, da bi ja mogao da pomeram ovu ruku, potreban mi je magnezijum u mišićima. Magnezijum nikad ne ide sam, uvek ide u kombinaciji sa kalcijum i tako dalje i tako dalje. Znači, to su te neke osnovni elementi. Ako sad gledalci ne znaju šta da koriste, kako da koriste, obično so zamenite himalajskom soli i to je to. Razlika je u tome što obično ova tuzlanska ili morska ili bilo koja bela so sadrži između 12 do 18 minerala u sebi, od postojećih to 104 koliko ih je moderna nauka dokazala da postoje na planeti. U himalajskoj soli imamo 86 minerala, od postojećih 104, pa prosto neka gledalci sami i gledateljke procene šta je najbolje za njih u tom nekom smislu. Čak postoji recimo i ta neka priča, lek za osteoporozu, odnosno nije lek, nego prevencija i boljitak za osteoporozu, to ono kada su kosti porozne i slično, kod starijih ljudi uglavnom se javlja. Čak i moderni lekari po Americi i po Evropi, alopate, znači ne energetičari, preporučuju 2-3 zrnceta himalajske soli da se popije sa mlakom, čašom vode, poput tablete, jer na taj način ćemo najbolje uneti tu svoju takozvanu dnevnu dozu minerala koje su nam neophodne. Da ne pričamo o tome da sad imamo i modernih tih ulja od magnezijuma koje uvek koristite obavezno u kombinaciji sa kalcijumom, jer kalcijum i magnezijum moraju ići zajedno da bi došlo do apsorpcije. U suprotnom dobijamo sličan efekat. Ja pretpostavljam da mnogi, sad će mi neki zameriti, ja kad to kažem, ljudi mi zamere. Kad pijemo kafu, banalno, i u tu kafu stavimo kravlje mleko ili bilo koje mleko životinskog porekla, ja sad možda ne jedem meso ili ne znam, ali tako je, činjenica je da kad to dođe u dodir sa želudačnom kiselinom nastaje kamenje, to je čista hemija, nema tu puno mudrost. Znači, svi koji piju latte, macchiato, ne znam šta sve, ne, 12-13 vrsti takozvanih kafa postoji, koje stavljaju kravlje mleko sa onom predivnom penom, pa crtaju lepe crteže po tome, ljudi, samo sebi stavljate kamenje u želudac i ništa drugo. Nije to sad stenu, sam ja sad Goran rekao na televiziji, ja popio kafu i odmah sam dobio 3 kile stenu u želucu. Ne, ali to znači da za 15 godina pijenja takve kafe na uglu u ovom delu, u debelom crevu, će se stvoriti tolike naslage kamenja da u datom trenutku će doći do prevelikog krvnog pritiska, jer debelo crevo će se naduti, doći će do problema sa varenjem, doći će do problema sa gorušicom, vraćat će mi se kiselina nazad u usta, što bi se reklo, postaću anksiozan, postaću depresivan, postaću neraspoložen, nervozan i tako dalje i tako dalje. Zašto? Zato što u tom delu gde bi trebalo da bude najobičnija sluzokoža isprepletena krvnim sudovima i mišićnim vlaknima, ja nemam samo to, nego imam i kalcifikatnih naslaga, neke od njih budu stare i
10-15 godina. Čisti se, naravno da se čisti, na razno razne načine se mogu očistiti, možemo i o tome da pričamo ako vas zanima, znači najbolji i najplastičniji način, Hulda Clark metod, nabave sebi ulje karanfilić, pelin i crni orah, to se pije na određeni način i malo gorke soli na svaki 15. dan da se to svi ti paraziti poizbacuju napolje iz organizma i očisti se. Najefektniji načini i najbrži načini su koji i najbolniji donekle, aplikacija Kambo, to se Kambo se zove žaba, ovo su Kambo toksini koji su prilično maloj meri apliciraju ljudima i u roku od 45 minuta dođe neko povraća, neko ide na WC šolju i slično i na taj način se najbrže organizam očisti i od teških metala i od mnogih drugih stvari. Jasno. Da se ne udaljimo previše od teme vode, pH vrednost vode, da li je treba voda da im bude sa manjom pH vrednosti ili sa većom, zato što mnogi doktori savjetuju da pH vrednost vode bude što veća, a najnovije istraživanja govore da je idealna vrednost pH vode 7,4. Zašto? Zato što je 7,4 pH vrednost naše krvi i onda da se omogući što bolja apsorpcija tih minerala i samog H2O, najbolje ta pH vrednost. Šta vi mislite o tom? Pa neutralno je 5,5, sve ispod toga je kancer, jer kiselo telo nam je kancer i te neke maligne ćelije koje zapravo uglavnom se dolazi do raspadanja tela, to su neki drugi, ja ih zovem negativni procesi. Sve iznad 5,5 su takozvani pozitivni procesi i da 7,4 jeste negde najoptimalnije za ljudsko biće, s time što u današnjim uslovima kada, na primjer, mnogi vole da popiju pivo, pivo je pH vrednost 4. Ja volim ponekad da popijem guaranu, guarana je pH vrednost 3, što znači ekstra kiselo. A rakija je pH vrednost 2, 3, zavisi kako koja rakija. Sve su to kisele materije i, na primjer, alkoholičari i tekako trebaju da piju alkalnu vodu, to se tako kaže, kada je vrednost pH preko 7,1. Iz prostog razloga da bi to što upropaštavaju alkohol i nekim drugim tim materijama nadoknađivali na ovaj način, pa pokušavaju da naprave balans. Ovi koji, na primjer, popijemo čašu vina, koji je takođe pH vrednost 5, što znači opet na granici sa kiselošću, koji hoće da negde imaju alkalno, odnosno da ne budu u bazi, nego da budu, ne, pogotovo ne u kiselini, sad pričamo o hemiji, potrebno je da piju što alkalniju vodu. Voda u Novom Sadu, Beogradu i nekim delovima Bosne i neki, ne svi, ali neki, čak imate planinskih izvora koji imaju pH vrednost 3, verovali ili ne, znači kisela voda teče iz zemlje, što dolazimo do toga da nije baš uputno ni svaki izvor piti ukoliko nismo u stanju da to proverimo, jer bavio sam se time dosta kad je voda u pitanju, pa smo analizirali raznorazne izvore i raznorazne česme, što bi se reklo. Od 7 do 7,2 je prosek Beograd, Novi Sad, gradovi, što bi se reklo, kada pričamo o česmovači. Uz pomoć tenzorske tehnologije tu pH vrednost možemo da povećamo, uz pomoć organske tehnologije takođe možemo da povećamo na najprirodniji način pH vrednost i samim tim se povećava i TDS u smislu mineralne vrednosti vode. Sledeći način kako možemo da povećamo pH vrednost, odnosno da je resetujemo i da je omogućimo da bude što bolje, što alkalnije, to su sprave Schaumbergerove koje je čovjek napravio još davnih dana, mogu da se nabave jedino u Austriji, koje se montiraju na česmu i usled samog toka vode kako je čovjek prepoznao, na kraju dole nam izlazi, znači prvo kad bez toga natočim vodu, voda bude pH vrednost 7,1 na primjer, kada stavim samo tu spravu i natočim ponovo, izmerimo pH vrednost, bude 9. Znači, sve nam je jasno. Naprimer, za sve one koji ne znaju, voda iz crkve Svete Petke sa Kalemegdana, kada se natoči, tek natoči, mnogo sad postoje raznorazne priče kako je tu pop platio, ne znam koga da mu dole, ne znam šta je, ja sam merio tu vodu i došao do zaključka šta ta voda ima u sebi, njena pH vrednost je 11, njen TDS je preko 400 i nešto, a poređenja radi TDS iz česme je 138. A voda sa manastira, odnosno crkve Svete Petke sa Kalemegdana, koja je
Da li je to obična beogradska voda, da li nije, šta se dešava, kako se dešava, ne znam. Ja poštujem Sveta Petku i čitavu tu priču i generalno Svetica je bila jako veliki dan, danas pomaže bez obzira što je preminula, znači što bi rekli s one strane dosta pomaže. Sama ta voda njena koja je ne samo u Beogradu nego i u Rumuniji i u Bugarskoj gde god je bila sahranjena, prvo što su narasli endemski cvetovi koji rastu isključivo tu gde je ta voda krenula, drugo što je ta voda pH vrednost 11, TDS je 460 i nešto, znači prilično velik, znači ne možemo naći nigde drugde na planeti nikakav sličan izvor, sem možda nekih retkih izvora na Himalaja, Alpi, to ne svi, nego baš pojedini. Zanimljivo je da, na primjer, kada ta voda stoji 5 godina na ormaru kod mene u kući, posle 5 godina njena pH vrednost padne na 7,1, ne ide ispod, što bi negde logika govorila da trebala da nastavi da pada, međutim, posle izvesnog vremena dođe do 7,1, sa 11 padne na 7,1 i onda više ne nastavlja da pada, nego tu se zadrži i onda bude konstanta koliko god da stoji na ormaru u flaši, što bi se reklo, a zanimljivo je da mineralni sastav te vode ostane 460 i nešto i nakon 5 godina. Jasno. Dakle, a šta mogu naši prosečni ljudi koji nemaju nikakve tehnologije, nemaju para da priušte čistače za vodu, da li imaju neke biljke ili neke posebne biljke tehnike? Biljke ne. Postoje tehnike, s time što za to sad zahteva posvećeno da ih sad naučimo kako se radi mislima, kako se ta misaona vatra izbacuje iz sebe, kako se radi, to je sad opet moraju da završe neke, trebalo bi da završe neke škole, da nauče nešto i neko vreme da se bave time. Pošto rekao, postoje dosta aparat, postoji dosta i starenih laža na tržištu, da se razumemo, znači aparati koji sa 7,1 pH vrednost podigne na 7,5, a ovamo košta 1000 eura. Znači da nije baš to. A s druge strane postoji neki prihvatljivi aparati koji ne deluju nešto tako skupo, a opet sa 7,1 povećavaju vodu na preko 9, što bi se reklo. To je sad već stvar ukusa i stvar izbora. Ja negde kao najjeftinije tehnologije uvek savjetujem ili organsku tehnologiju ili tenzorsku tehnologiju, jer i jedno najbolje je kada je to zajedno, kada se koristi organska i tenzorska tehnologija zajedno u komplementarnoj spravi, što bi se reklo, koja osim što će energizovati vodu u tom smislu da će joj povećati pH vrednost sa 7,1, ja sam merio, znači nakon 12 sati bude preko 9 pH vrednost, a nakon 12 sati TDS skoči sa 138 na preko 250, znači mineralne vrednost same vode. I takođe kao i kod ove vode iz crkve Svete Petke, pH je vrednost tog dana kada se ostavi ta voda pada, TDS ostaje. Znači ako tu vodu ne popijemo odmah nakon tog podmetača ili te sprave ili kako već da ga nazovem, ona će vremenom pH vrednost da opadne. Ista je priča i sa vodom sa izvora, kada je natočim, izmerim, tog trenutka pH vrednost na primjer bude 9 ili 10 ili 8 ili koliko god. Kada ostavimo tu vodu 2-3 sata da odstoji u čuturicu dok šetamo šumom, znači opet smo i dalje u tom nekom prostoru, pH vrednost padne, jednostavno je sa vodom tako, znači ukoliko je ne konzumiramo odmah nakon pripreme, pH vrednost će padati, mineralna vrednost će ostati i to je recimo dobra stvar. A sad koju spravu nabaviti, šta da sad etiketiramo ovu ili onu, ja se bavim i organskom i tenzorskom tehnologijom, učim ljudi kako da sami programiraju vodu i svašta nešto, šta god da kažem ne bi bilo uputno, najjeftinije jeste organska i tenzorska tehnologija i najpraktičnije u smislu da najduže se može koristiti, jer sve ovo zahteva negde zamenu filtera nakon 6 meseci, servisa, aparate i razno razne druge stvari. Kada kupite bilo koji organit od bilo koga koji ih pravi, ukoliko ga dobro pravi, znači prvo trebate proveriti da li taj koji proizvodi te organite stvarno dobro radi, ali ne na 10 ljudi, nego barem na 100 do 1000 ljudi testirano, u smislu iskustava, kao što sam malo pre rekao, jedini rezultat je da je meni ovoj ruci bolje, da kad sam stavio taj organit, meni je bol prošao ili je taj malignitet počeo da nestaje, kada stavim taj tenzorski prsten, da je to počelo nešto da se događa, a ne ja napravio 1000 organita i prodao predivnih 1000 organita i sad to da radi, ne znam. Znači, znam neke ljude koji to rade, to bi mogao da preporučujem, ali ovako napomenu da pričam, to ne bih. Da li postoji neka tehnika posebna na kojoj kupac kada dođe u kontakt sa organskim
piramidama, kupama ili tim organskim proizvodima, organitima, da li on može da zna da li je u pitanju dobar ili ne? Pa kao i sa kristalima, znači bilo koji objekat, znači ovaj tenzorski prsten radi jedino tako što kada ga stavimo u ruku, pa ga stavite, kažu Indijci, na sporednu čakru, Kinezi, nebeska kapija i tako dalje, kada ga stavim, prvo ga, znači, aktiviram, ovako se bukvalno aktivira koliko god nekome se to sviđalo ili ne, ali, na primjer, ako odete na kvantni aparat, neka vas prvo izmere tako, klot, što biste reklo kako ste ušli. A onda samo uradite ovo tri puta i tražite da vas ponovo izmeri. Sami se uverite šta znači taj potez, neću dalje ništa da vam pričam, znači, puta 100 je najmanje moja energija. Stavim da li kristal, da li tenzor, da li orgonit, da li bilo kakvu PXD piramidu, ne mogu ne malo veće, ali kada, znači, bilo koju spravu, ima dosta naših ljudi koji su napravili dodatne neke druge sprave koji takođe štite od elektromagnetnih zračenja, od Kerijeve, Hartmanovog zračenja i tako dalje, stavim u najmanje što bi trebalo da se oseti je nešto kao toplota, nešto kao nešto mravi da mi tu da hodaju neka strujica i slično. Naravno, to ne mogu da sad držim, a razmišljam o tome, ja hoću kupiti na pijaci sad luk ili paradaj, ne, znači, fokusiram se na to što sam se uzeo i u najmanju ruku ne mislim ništa i ne očekujem ništa, jer poente jeste da dobijem to što jeste, a ne, ja sad ću da osetim toplotu, pa naravno ću osetiti toplotu ako se fokusiram na toplotu. U tom nekom smislu, znači, probamo da očistimo mozak od svih tuđih misli, znači vrsta meditacije, stavimo objekat, ne moramo da i njega zatvaramo, dovoljno da ga stavimo na dlan i vrlo brzo dođe do reakcije. Mnogi, na primjer, čak ja jedini na Balkanu, faktički mogu slobodno da kažem, pravim tenzorske prstenove, mnogi tenzorski prstenovi, kada ih ne napravim kako treba, u smislu tako kako se rade, tako kako sam došao da bude tačno na 1300 stepeni vareno, da bude tačno zavijeno, tačno kako treba, određene dužine, baš to kako bi, ovo što bi rekli, Bog zapoveda, mnogi tenzorski prstenovi su ostali samo kao najobičniji nakit, koji lepo izgleda, ali ne radi posao, ne povećava energetsku vrednost vode, ne povećava TDS, ne otklanja bolove itd. itd. Kada spominjate tenzorsku energiju, u čemu je razlika između organske energije i tenzorske? Razlika je u tome što su tenzorski, odnosno, ajde da krenemo od organskih, organiti su, ja kad kažem, obični filteri, mnogi kolege organiti i organitašice se naljute, ali fakat su to najobičniji obični filteri koji ovu postojeću energiju koja je iz prostora filtriraju i putem Bozo-Einsteinovog efekta dobijamo takozvane negativne ione u prostori i to bude mnogo dobro za čoveka. A sad, onoliko koliko se ta energija kreće tom brzinom, tim talasima, s druge strane ćemo dobiti to brzino, nećemo dobiti nikakvo ubrzanje. Zato mnogi, zato kažem, najbolje funkcioniše u kombinaciji jedna i druga tehnologija. Vidjet ćete svaki organit koji na dnu ima spiralu, kakva god da je, da li jednostrana, dvostrana, da li triskel spirala, šta god, dolazi do ubrzanja, do boostovanja energije. Jer razlika je u tome što organiti filtriraju postojeću energiju, tenzori izvlače energiju iz nulte tačke. Znači, tenzori su generatori paramagnetične energije, jer kada pričamo o bioenergiji imamo tri tipa, fotonska, audio i paramagnetična energija, to je ta životna energija u meni koja, ta tri kompleksa kad se sjedini na alhemijski način dobijamo Gorana ili Dušana živog, što bi se reklo, i to je u čemu je osnovna razlika. Naprimjer, svaki tenzorski prsten kada se stavi na bilo koji organit, ne moram da ga zalivam da to bude trajno vezano, dovoljno je samo da ga stavimo dozdo ili ispod, doći će do naglog protoka sve ove energije, kao da sam ventilator stavio pa počeo da guram energiju na taj organit i samim tim će s druge strane izlaziti više negativnih iona, jer svi znamo da kada je prostorija ispunjena pozitivnim ionima, onda smo tmurni, neraspoloženi, nije mi dobro, spava mi se, nije mi ni do čega. Onog trenutka kad stavim ja na običan organit, po mogućnosti onu kupu, jel, ili daj Bože, svoj kolega pravi mnogo veće, onda to u trenutku bude soba prepuna negativnih iona, onda se meni ne spava, super mi je, mogu da čitam do toga da mogu drva da cepam, što bi se rekao. Imam energiju životnu takozvanu, odnosno negativne ione. Poređenja radi, kada god je tmurno vreme, oblačno, sivi oblaci, svi smo pojao bi nekog, što bi se reklo, znači nije mi do života. Onog trenutka kad krene kiša, odjednom sam prodisao, što se događa. Pre kiše,
je atmosfera, odnosno između oblaka i zemlje, atmosfera je ispunjena takozvanim pozitivnim ionima i teško se diše, teško se razmišlja, mnogo se znoji, voda u meni je pozitivno naelektrisana, što nije dobra za ljudsko biće. Onoga trenutka kad krene kiša da pada, kiša nam donosi negativne ione. Prva kapljica kad padne meni na glavu ili bilo gde, tog trenutka ja počinjem da se spiram sa svih tih pozitivnih iona sa sebi i da obogaćujem svoje telo negativnim ionima. Zato kažu, ajde više padni da mi olakša, što bi se rekla. Osim što će da se taj pritisak smanji, jer će oblak da se automatski podigne gore, pa neće više neko da me ono, tepsijom pritiska od ozgo, dobit ću i dosta negativnih iona. Zato, na primjer, kada pričamo bosonogo hodanje, magija je u tome da se izujem bos, da primim negativne ione. Magija je da hodam po jutarnjoj rosi. Zašto? Zato što je, to su ti negativni ioni koje ću preko svojih, na stopalima imamo preko 250.000 akupresornih tačaka ili akupunkturnih tačaka kroz koje, a da ne pričam sad o nebeskoj, odnosno o zemaljskoj kapi, ima ih 3 komada ukupno na nozi, kroz koje direktno energetski uvlačim energiju, u ovom slučaju uvlačim negativne ione koje su do te mere moćne da mogu i kancere da uništavaju u mom želucu, u moje slezini ili gde god već da se drugde nalaze. Zato je najbolje uvek prvo izabrati kada pričamo o šetanju po travi, obavezno se prvo stane na kamen, može beton, ali po mogućnosti da ima onih barem mermernih komadića pa da je ispolirano, što se kaže. Sada pričam, Beograd je pa grad, malo ima svašta nešto, malo kamenja tog pravog prirodnog, ali prosto pričam procedura kao nije samo ono izuj si hodaj po travi. Najbolje je prvo na kamen, blaga meditacija i zamišljamo kako ta energija kroz noge ulazi u zemlju, onda krenem s bolim gosim nogama da hodam po toj travi i hodam dokle god mi to prija. Ako krene kiša, nismo od šećera da se istopimo, još bolje nastavimo da šetamo. Meni je čudno kada vidim iskreno da ljudi koriste takozvane kišobrane, jer branim se od nečega što mi donosi boljitak. Jel zamislite travu ili drvo koje bi držalo kišobran iznad svoje krošnje, na što bi to drvo ličilo posle ne znam koliko ciklusa kiše, osušilo bi se. Takva ista priča i sa ljudima, jer osim što živimo u Faradejevim kavezima, znači sve zgrade su armiran beton, temelji su armiran, to je Faradejev kavez, znači zaštita od svih tih spoljnih zračenja, ali ja ne znam ni jednu jedinu zgradu da na temeljima dole, na dnu, jer skupo im je, ne stavljaju baš armiran beton, a tuda dolaze sve te Hartmanove, Kerijeve, podzemne vode zračenja, podzemni kristali, ne daj Bože nekih drugih ezoteričnih energija u smislu groblja koje su bili na tim prostorima, pa zaostale energije u smislu tih nekih duša koje su tu ostale, ne mogu da odu na onaj svet takozvani, nego ostaju zarobljene ovde, svašta nešto može doći, a taman im je dobro jer gore imaju zatvor gde moja energija ne može da zatraži pomoć, jer je gore rešetka koja štiti mene, ali nije i odozdo. A onda kada pričamo o tome, sad će neko reći, pa da, ali komšija ispod na prizemlju ima, ja nemam šta me briga. Nije, ti si isto vezan, unutra si tog Faradejevog kaveza gore do 15. sprata, i možda je čak gore i najgore onome koji je gore na 15. spratu, jer progresivno se povećava energija, ako je na prvom spratu 1, na drugom će biti 3, ako je na drugom 3, na trećem će biti 5, pa će biti 8, pa će biti 13, znači Fibonačijeva spirala se koristi, čak nije ni obično progresija u pitanju, nego mnogo zeznutija progresija u tom nekom smislu. Jasno. Pričali ste mi o energetskim crvima i energetskim egregorima, pa jel možete naše gledalce da prosvetlite? Šta je to? Pa, kad pričamo o entitetima, ja sam ih podelio na 3 nivoa, to ne znači da ih imam mnogo više, ali to su ovo neke osnovne podele. Prvi su mi negde, da kažem, živi entiteti, u smislu tamni ili svetli, gde, kada kažem živi, to znači entitet koji je poput vas i mene, samo što ga mi ne možemo videti u materijalnom obliku, jer nije materijalan, nego je čista energija. I u tom nekom smislu postoje takozvani tamni i svetli, odnosno oni koji su, ja ih zovem, mnogo besni, mnogo ljuti i ne mogu da, ne pričamo o demonima i o nekim drugim strukturama, anđelima i slično, to ne zalazi u ovu klasifikaciju, da su znači najobičniji entiteti koje su poreklo, da kažem, ljudskog tipa. Kad kažem tamni entiteti, to su za mene, da kažem, ljudi koji su preminuli mnogo pre
7 godina unazad, na primjer pre 1000 godina neko ko je umro u Egiptu ili negde, nije mogao da pronađe svoj put, umeđu vremenu neki brod, neki kofer, neka aura, nešto, došao je do Beograda na ovaj ili onaj način. On, zamislite sada sebe da 1000 godina pokušavate da pronađete izlaz iz zatvora, a ne možete, a gladni ste. Svako od nas bi se osjećao prilično, najmanju ruku, depresivno, a da ne pričam besno, posle 1000 godina, to je jako dug period, nama nepojmljivo, kad živimo manje i od 100. U tom nekom smislu ne mogu reći da su loši, oni su samo obični paraziti koji meni čine loše i za mene kao biće bude loše, jer kada dođe do moje aure on počinje naglo da crpi moju energiju, onda se ja osjećam anksiozno, depresivno, imam raznorazne situacije. Kada pričamo o svetlim entitetima, oni to svesno radi i traže svoj izlaz napolje da bi prosto prošli iza tog vela, da mogu da nastave dalje svoj ciklus energetski. Kada pričamo o svetlima, to su uglavnom, po mom iskustvu, entiteti koji su preminuli, odnosno, ajde kažem, ljudski entiteti koji do 7 godina unazad, koji su koliko toliko pitomi, sa kojima još i može da se razgovara i da im se ukaže na put kuda da odu. U tom nekom smislu i oni se isto hrane mojom energijom, s time što svetli se nevoljno hrane, jer još uvek se nisu prilagodili tom nekom svetu, jer tek su umrli, što se kaže, tek su došli na to mesto i nisu svesni toliko toga šta čine, jedino su svesni da meni čine štetu. Pa sad, ako je to moja baka, koja je umrla pre 3 godine, neće mi toliko vući energiju, više će ići na uštrb sebe. Međutim, posle tog ciklusa zatvorenog kruga od 7 godina energetskog, ti ta baka na kraju već dođe dovde i počinje da se hrani raznoraznim energijom, jer prosto treba da preživi, a traži izlaz napolje. To su, znači, tamni i svetli postoje u moderno doba, takozvani, ja ih zovem misaoni entiteti, koji mogu biti, ja ih opet delim na 2 dela, živi ili neživi. Što to znači? Ako je živ misaoni entitet, to znači da je već počeo na neki način svojom glavom, što bi u Srbiji rekli, da razmišlja, pa samostalno donosi neke raznorazne odluke i stvari, do toga da, na primjer, stojim ispred čoveka i odjednom mi dođe, sad evo pričam sa Dušanom Predinom, i odjednom dođe da udarim šamar Dušanu. Što bi to uradio? Ili da opsujem Dušana, ili da vičem na njega. Znači, svaka situacija neka koja me dovede do toga da radim nešto što nisam ja i da govorim nešto što nisam ja, je već potencijalni entitet. Ja potpisujem da sve jedna psihijatrijska, psihološka, neuropsihološka bolest su entiteti. Ali dobro, nećemo sad o tome. I imamo ove obične misaone entitete, koji su najčešći, generalno da njih najviše i očistim, a to su entiteti koji zapravo jedni drugima faktički pravimo. Ljubomorni komšija će mi slati, a onaj Goran tu mi uzeo 2 metra, nije ogradu stavio kako treba i tako. Jedna misao nije ništa, druga misao nije ništa, treća misao nije ništa, četvrta, peta, šesta, ali ta hiljadita na mojoj aori to počinje da biva kao mali sivi oblačić. I taj sivi oblačić vremenom počinje da se transformiše do te mere da on počinje da biva sve tamniji i tamniji, sve jači i jači, pa počinje da razmišlja svojom glavom, do toga da Goran ide Beogradom i lupa šamare ulicom iz čista mira, nije ništa, nikomu ništa nije loše uradio, ali je Goran besan zbog, jer nije taj entitet, nije Goran, nego je taj entitet. Znači, banalno rečeno, svi ljudi koji koriste marihuanu u smislu rekreativnih zloupotreba supstanci, glava im je na levu, da desnu stranu naslonjena, zato što se tu najčešće ta biljka kreira, taj entitet, pa ga vuče na tu stranu. Svi koji koriste heroin, kokain i neke teže LSD, PCP, neke teže supstance, njima je entitet ovde i oni idu ovako i kao da ih vuče napred. Prosto to su činjenice, jer probajte da upoznate jedno, ja sam davnih dana sa Lekarima bez granica radio i te stvari, pa onda dosta toga znam, jel? Jednog narkomana kada upoznate u smislu heroina, kokaina, teških nekih supstanci, vi ste upoznali sve. Jer svi maltene identično pričaju, počeš i od toga kad vam jedno traže novac kao tobož za kartu ili za hleb ili za ne znam šta kada startuju, što bi rekli klinci na ulici, do toga da kada sedite drugarski pričate sa njima, na isti način lažu, na isti način manipuliraju, jer njima je samo taj entitet bitan, a to je hoću fix, hoću da se ufiksam, hoću join, hoću da se uradim, i do toga da čitav svoj svet kreiraju na taj način da zapravo
počinje da ih obuzima ta energija i više nemaju mogućnosti za realnost, nemaju više mogućnosti da vide čak ni tu Maju koju smo svi zajedno krili u vidu tog egregora koji nazivamo Srbija danas ili planeta Zemlja, nego žive u nekim svojim svetovima i ne veruje ništa šta god im se kaže. To sad već teški klinički slučajeve koje sam opisao, ne znači da je to sad baš svako ko ima nakrljenu glavu na desno da je narkoman i da zloupotrebljava supstanci, ali sam dao klasičan primer, plastičan iz energetike, što se kaže. Šta smo još imali? Kako prosječna osoba da prepozna da je na nju nakačen neki entitet? Odjednom počinje da se dešavaju stvari tog tipa, znači stojim pred dušama, mislim i kreću na to, ću da ga zadavim, šta će on meni tu da priča? Znači ne ono klasično srpsko da komši crkne krava ili ti će mi kaže što bi rekli, nego mnogo jače od toga. Do te mere da osobe, na primjer, svoju decu, znači isto sumnjam da postoji roditelj na ovoj planeti koji mrzi svoju decu, uglavnom ih svi volimo, jel? Da počnemo svoju decu da doživljavamo na određeni način, da vičemo na njih, da se istresamo, da ih čak i bije, ne daj Bože, da upotrebljamo i fizičku silu protiv njih. U tom nekom smislu bilo bi dobro da se proveri da li ima neki entitet, jer najčešće bude misaoni entitet gde, na primjer, ja sam napravio dobar projekat ili ne znam šta dobro uradio, a imam nekoliko njih koji bi takođe da budu na mom mestu, pa konstantno mi šalju energiju. I nije problem, ponavljam, 1-2 dana, ali je problem godinu, 2-3. Da, vratit će se njima, da, on, sa njih je sad totalno neka druga priča kad pričamo o karmi, o izvoru. Ali ovde pričamo, ako se ne varam, o osobi koja je to osetila i koja to treba da očisti. Da bi se banalno očistilo od najblažih energija, mogu da koriste, na primjer, crveni biber. Zapravo, to je ista biljka, ne postoji biljka crvenog bibera, zelenog bibera, crnog, to je jedna biljka, samo što je vreme zrenja u pitanju i crveni biber se najteže nabavlja, na primjer, u Srbiji, ima ga, nije da ga nema, uglavnom u zdravim hranama može da se nabavlja, malo je skuplji, crvene je boje, zrno ko zrno bibera, samo je crvene boje i kad se stisne bude mekano, nije tvrdo kao crni biber i to 6 komada ujutru, ko može da izdrži, pošto je malo ljutkast, 7 komada uveče se konzumira uz blagu meditaciju, znači može biti molitva Svetoj Petki, može biti molitva Isusu, može biti molitva anđelima, može biti molitva univerzumu, može biti molitva Budi, ko u šta veruje, prosto. Najbolje je učiniti molitvu u smislu čistim sebe od sve štetne, nekorisne energije, punim sebe korisnom energijom, punim sebe svetlom. To su neke, ajde da kažem, ustaljene fraze koje sam ja dobio od učitelja, a sad svako od nas pronađe reči koje izlaze iz mene i to su najbolje reči koje dođu meni iz duše, što bi se reklo u tim trenucima. Može se očistiti svako neka proba, znači to svi mi to možemo da uradimo, ne moramo čak ni zdravu hranu da tražimo, svi imamo sok od kuće, ne mora biti himalajska, najobičnija kuhinska so, svaka kuća je ima, znači potrebna je jedna šaka, znači tu šaku podelimo na više delova, treba nam, prvo se znači pokvasim, udem u kadu da se istuširam, jel? Prvo se dobro pokvasim, kosu nećemo stavljati jer previše posle toga jako teško oprati tu so, uzmem malo soli i bukvalno se svuda istrljam, da čitavo telo, malko, ne mora sad da bude šaka soli pa da zapnem, da neću peeling raditi, nego bukvalno malo samo da pokvasim solju telo. Kada krenem da spiram, kako ova voda ide, neka svo zlo se skine s mene, kako ova voda ide, neka spere svu negativnu energiju. Ko šta voli, neka kaže, jel? Dobro se opere, posle toga ide šampon, gel za tuširanje, ko šta voli sapun, neki koriste, jel, kako god, dobro se istuširam. Jedino je važno voditi računa na stopalima sa donje strane, da se dobro proveri da se ta so opere. Jer može se dogoditi posle ovog tuširanja da gledaoci ili gledateljke urade ovo, pa onda legnu i odjednom osete bol u nogama do kolena, znači nisu dobro oprali stopala. Jer sva ta so koja je bila na meni će apsorbovati svu energiju koja je ispod 528 Hz, što znači loše, štetno, bla, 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 nebitno. Sva ta energija će se skupiti gde na mojim stopalima. Ako ostane dole na stopalima, sa višak energije je bol, anksioznost, upala i tako dalje. Znači, doći će do bolova u nozi. Nisu ništa loše uradili, samo nisu dobro oprali stopala. Dobro se samo
na kraju isperu stopala, dobro se obrišu i ne bi trebalo da dođe ni do kakvih bolova. Ako i krenu bolovi, znači od kolena naniže, samo nismo dobro oprali stopala, a rezultati su bolje ću spavati, relaksiranije ću spavati, više ću voliti svoju suprugu ili svog supruga, više ću voliti svoju devojku, svog dečka, svoju decu, svoju rodbinu, bit će mi prijatnije u toj mojoj kući, odjednom ću moći dublje da dišem, a opuštenije itd. itd. Načini kako možemo da očistimo energiju sa sebi i sa svoje aure, to su vrlo blagi načini. Znači, nemojte da sad gledaoci, gledatelji očekuju da će teške entitete skinuti novo. Neće, sigurno, ali će im u najmanju ruku biti blaže. Ukoliko osete poboljšanje, to je već indikator da nešto ima, da li u auri, da li u prostoru. Drugi način, kada pričamo o kuhinskoj soli, uzme se što manja čaša, ne mora da bude velika, napuni se solju, ne do vrha, nego do pola, stavi se na tacno, ima razloga zašto se stavlja na tacno, sipa se vode u tu čašu tek da prekrije, znači bukvalno deo milimetra iznad površine soli da bude voda i to se, na primjer, može da se ostavi ispod kreveta tokom noći, namerno na tacnu, jer ta so, ukoliko ima mnogo štetne energije, negativne, znači energije koja je ispod 528 Hz, ukoliko ima previše u prostoriji, ta so će je apsorbovati do te mere da će početi kao da ključa, pa će početi da izlazi napolje. Pa da sad ne bi ljudi oštećivali parket, laminat, pločice, već ko šta ima kod kuće, stavimo tacnu lepo ispod, jer se dešava da to krene napolje. Voleo bih ovde da skrenem pažnju na jedno vrlo značajno pitanje, jer se dešavalo da, na primjer, supruga ili supružnik uzme pa to uradi ispod bračnog kreveta i stave tačno na sredinu čašu, jel? Da vidim koliko je ona, koliko sam ja, pa kao sad ćemo da vidimo ko je koliko loš čovek, što bi rekli. Tako su oni govorili o tom kad dođu u školi bioenergije, onda svašta čujemo. Nije pravilo. Znači, može se dogoditi, ako to uradimo, da, na primjer, kod mene krene da kulja energija i da izlazi napolje sa te strane čaše. A ovdje, na primjer, kod supruge tek malo krenulo. To ne znači da je supruga anđeo, da sam ja đavo. To može da znači da sam ja u tim tog dana prikupio negde u trolejbusu, autobusu, u taksiju ili gde god već štetnu energiju. Može značiti i potencijalno da imam i neki entitet. Ne mora da znači. Znači, prosto da ne bi ljudi počeli da se svađaju ujutru kada vide sadržaj šta se dogodilo sa čašom, odnosno sa solju koja je bila tu, dovoljno je da primete da li je krenula naglo da izlazi, nebitno s koje strane, znači niko od nas nije savršen, samo smo u nekim trenucima mi neko bolje, neko lošije. Kažite mi, gospodine Dukoviću, mnogi ljudi koriste raznorazne amajlije i kristale, poludrago kamenje, za odbranu od raznoraznih energija, pa verovatno i entiteta. Kako vi gledate na to? Da li oni i koliko pomažu? Kristali kao kristali dosta pomognu. Ono što sam ja ustanovio da za neke energije je potrebno koristiti kombinaciju kristala i metala, pošto nekad kristal nije sasvim samodovoljan. Ja lično verujem da su svi kristali kao i voda, samo što kristali nisu jedno biće nego više biće. Voda je jedno biće koje funkcioniše na planeti, sva struktura takva kakva jeste. Kristali pomognu najviše, konkretno kod teških štetnih energija, određeni tipovi, a to su najbolje radi obsidijan i to rainbow obsidijan, on je onako kao dugine boje, se prelivaju crne boje, ali kada se zagleda budu kao sve boje u njemu izmešane kao duga. Posle njega je dalmatiner, znači kristal koji se tako zove. Pa onda imamo turmalin, šungit koji koriste se dosta za uzemljivanje, oni isto takođe mogu dosta da pomognu. Pa sad, u zavisnosti kakva je entitetska energija, može biti malo jaspisa, ametista. Recimo, zanimljivo je da papa na svom prstenu nosi ametist, nije džabe tu stavljeno, što se kaže. U nekim ranim vekovima su ametist koristili, čak su ga mleli u prahu, pa su ga koristili kada bude ta neka žurka, pa popiju malo ametista u prahu da bi mogli da izdrže svu tu štetnu energiju. Dugo vremena je ametist važio za kristal kao najjači protiv teških i štetnih energija. Vremenom se pojavio obsidijan. Obsidijan je zapravo se pojavio isključivo na mestima gde su vulkanske erupcije bile, jer to je spaljena zemlja, istopljena zemlja do te mere da postane kamen, u ovom slučaju kristal obsidijan, i on je najbolji. Ja sam došao do toga s obzirom da dolazim iz porodice gde po ženskoj liniji se već eonima unazad prave zaštite u smislu ezoterijskih zaštita od tih teških i štetnih energije.
i uglavnom su i mama i baka i prabaka koristile živu kao element koji se programira, znači metal koji se programira pa se napravi zaštita. I od malih nogu sam se uveravao da ljudima kada mama napravi tu amajliju da od tog trenutka više nema nikakvih teških štetnih energija. Ja sam došao do toga da kombinujem zapravo kristale i živu kada radim zaštitu za kuće, i najbolje je kombinovati kada pričam baš o teškim štetnim energijama, na primjer kuće koja se nalazi na groblju, iznad groblja, to bi jedino mogao tako da zaštitim. A ako pričamo o tome da sad Beograđani i Beograđanke kupe sebi, ili ljudi koji žive u Srbiji kupe sebi, nabave sebi neki kristal koji bi mogli da nabave da bi se zaštitili, ja im savjetujem šta je najbolje meni za zaštitu. Pozvaće vas. Da li je to gorski kristal, da li je nekad bude rozenkvarz, nekad bude ža, nema pravila. Ako pričamo o nekom opštem svojstvu, da, to jesu obsidijan, dalmatiner, turmalin, šungit i tako dalje. Međutim, neka žena će, na primjer, da je ispostavi da je koral najbolje za nju, ili jaspis, u zavisnosti kakva je energetska struktura osobe. Ako pričamo individualno, svi mogu da nabave sebi ove individualne što sam nabrojao. A ako pričamo o tome da bude samo za mene, onda stanem i pustim, to se kaže da me kristal dozove, da zapravo odjedno mi jedan među njih 20 bude najlepši, recimo. Jasno. Kažite nam, na tržištu imamo mnogo poludragog kamenja, da li su svi istog kvaliteta ili ne? I koja je razlika među poludragog kamenja koji su relativno jeftini i skupih, dragih kamenja koje možemo naći u zlatarama? Vrlo je jednostavno. Naprimjer, ja sam donedavno imao posljednji komet dijamanta, što ne znači da je on sad, znači jaz bio velik, ali to ne znači da je on 70, 80, 100 hiljada eura, što bi se reklo, jer da bi dijamant bio skup, on mora biti sertifikovan na izvoru, što znači dole u Africi. Ukoliko nije tog trenutka tom komadu dijamanta dato ime i sertifikovan od nadležne institucije koja to radi, i taj sertifikat, taj komad dijamanta prati do samoga kraja. S time što, ako je to, na primjer, ovakva gromada dijamanta, najskuplji će biti onaj unutra koji ima najmanje asteriksa, se to zove, odnosno najmanje tih pukotinica unutra, i ima najbolju providnost, odnosno kad pogledam na svetlo kroz njega vidim sve dugine boje. To je najčistiji dijamant, i u zavisnosti koliko je on velik, onda kažu karati. Nije 24 karatni dijamant najveći, ima ih i od 100 i nešto, ali nećemo sad o tome. Obradom te gromade ja dobijam mnogo ovih koji će otići za sečenje u hirurgiji, koji nisu tako skupi, jel, prosto to ne košta ništa, malte ne, možda 100 eura, što bi se rekao, a isto i dijamant od iste gromade uzeto, ali ovaj u centru koji će biti najčistiji, najfiniji, koji je prvi nastao i kako već to ide, on će biti i najbolji, znači u smislu imaće neće biti pukotina u njemu, odnosno tih asteriksa, i dobit će najbolju prozračnost, u smislu da će dobiti kompletan spektar duginih boja, e to ide na prsten, na ogrlicu, u te čuvene Marina Zvezda, ili kako se zvala ona što je ruski car pravio za ovu njegovu ljubavnicu, jel? Ili kako su se već zvali, briljanti isto, smaragdi isto, rubini isto. Jel, recimo, ja u dosta svojih proizvoda stavljam smaragd, to ne znači da sam stavio 3000 evra u tenzorski prsten, to znači da sam stavio smaragd koji ima svoju određenu frekvenciju, jer toj osobi treba ta frekvenca. A kada bi sad uzeo tu gromadu, pa uzeo od tih 15 kila svega 1 gram, to bi bio taj smaragd koji neko nosi na samom prstenu ili ogrlici ili negde. Industrija, znači generalno pričamo o industriji koja uzima ono što je retko, obrađuje i to nam prodaje kao skupo, jer je retko, nema ga toliko puno, a potražnja je velika, pa onda dolazimo do velike cene. To ne znači da je kristal skup. Jel, na primjer, verovali ili ne, u Srbiji imamo mnogo nalazišta kristala. Jedno od najvećih nalazišta kristala u Srbiji je Fruška Gora. I sva sela na Fruškoj Gori su, komunisti su to jako lepo radili, jeste da su oni mnogo toga lošeg uradili za Srbiju i za okolinu, ali ima nešto i lepo. U ovom slučaju su iskoristili prirodu, zloupotrebili ću ja reći, jer su iskopali mnogo granita, turmalina, rozenkvarca, opala, nešto malo ametista, mnogo čađavca, to su vrste kristala koji su sve iskopani na Fruškoj Gori. I danas imate
mnogo jezera na Fruškoj gori koji su nastali kopanjem, koji su duboka po 60-100 metara dole u dubinu i sve je granitna struktura, znači stene su okolo, gde je vađen sav taj kamen i sva ta sela, svi ti gradovi od Beočina, Iriga, svi su živeli od toga jer su ljudi radili u tim kamenolomima, prilično, ja bih rekao, nesvesni da prodaju opal, gde, na primjer, kineski opal, jedna stena je nedavno prodata za 2 miliona eura na neviđeno, gde su oni skinuli stenu od nekih 3 tone, čovjek je došao, procenio da u njoj ima najviše tog finog opala koji će moći da iskoristi, on je bidovao, što bi se reklo, licitirao 2 miliona i kupio tu stenu od 3 tona za 2 miliona, verovatno je mnogo toga i zaradio, jel? Ali to je kineski opal. Ovaj naš je bio malo, imao više silikata u sebi, pa nije bio toliko tamno zelen kao taj kineski, pa samim tim nije bio ni toliko skup, ali je opet bio dovoljno koštao da može da se naplati u Francuskoj, Belgiji, Holandiji, Norveškoj, Engleskoj, gde god je iznošen naš fruškogorski opal, na primjer, gde ja garantujem da čak mnoge žene i muškarci u Srbiji koji su neke od tih sprava za masažu, energetskih naprava u smislu kristala nabavili između 70-ih godina i 2000-ih godina, da je to taj naš fruškogorski opal, a ne kineski ili ovaj ili onaj, kako bi to rekli. Tu mu dođe nešto slično. Odjednom su Slovenci počeli da prave odličan sok od šargarepe, a nemaju ni jednu njivu sa šargarepom. Odjednom Slovenci patentirali ajvar, a nemaju ni metar sa metar da su zasadili jedno stavljiku paprike. Ili je dole Leskovac ili Makedonija nabavljena sva resursi, ljudi napravili brend, imamo znači fruktal, jedni od najboljih sokova ja potpisujem u Evropi i najprirodniji, što bi se reklo. Vrlo slično priča. Sad, šta je skupo, šta je jeftino, ne možemo o tome pričati. Ono što mogu da pričamo, ako pričamo o tome da ljudi nabavljaju, na AliExpressu ima dosta kristala koji mogu da se neke izbjegavaju tirkiz, jer uglavnom bude laboratorijski napravljen, pa samim tim nije ni prirodan, frekvenca mu je drugačija. Da izbjegavaju, znači tirkiz i još nešto sam našao, nego sad se setim, koji je bio na AliExpressu, koji iz aviona se vidi da nije ovaj pravi kristal, nego da je gajen u laboratoriji. Ako nabavljaju aqua aura kvarc, na primjer, bilo koji mogu da uzmu, jer to je svakako veštački, pa je veštački, samo je pitanje koliko ima titanijum i ove pare u sebi. Sve ostalo koliko sam vidio na AliExpressu, manje više se može nabaviti i da bude lep original kristal, u smislu da je to stvarno ametist, da je to stvarno rozen kvarc ili ne znam, citrin ili bilo koji drugi kristal. E sad, treba malo i znati, znači dovoljno je čak i izguglati pa videti kako izgledaju u prirodi, kako izgledaju obrađeni, pa naći sebi neku meru u smislu da mogu da prepoznaju, jer ne mogu sad citrin da bude ružičast, neće, on je žut. Te neke osnovne stvari bi trebali ljudi da znaju kada nabavljaju kristale za sebe. Ono što će im skrenuti pažnju, za mene ne znači da je tako, je glupost, po znaku rođenja ja treba da kupim sad mesečev kamen. Da li je tako ili nije tako, ne znam. Ono što sam se ja lično uverio u praksi da nije ni blizu tako, nego da je mnogo bolje birati. Ako sad ja po znaku treba da uzmem mesečev kamen, a mene doziva ametist, ja ću uzeti ametist. Uzet ću možda i mesečev, pošto ga volim, jel, dobar mi je kamen, nekako prija uzmem, dao sam možda pogrešan primjer. Ali nikako ne bi išao, sad meni astrolog rekao, ja moram gorski kristal i ja moram ili ću da umrem. Ne, prosto ljudi, izaberite u odnosu na to što vas priziva, što je vama lepo, što je vama prijatno. Jer onog trenutka za početak kad ga stavim na prvosporednu čakru ili ti nebesku kapiju, ja ću osetiti. Ako nije za mene, on će mi ispasti, on će početi da beži od mene. Nabavit ću ga, donešću ga kući, sutradan već neću moći da ga nađem. To se dešava sa kristalima vrlo često, i ne samo sa kristalima, nego i sa organitima i sa tenzorima, sa bilo kojom energetskom napravom, pogotovo ako se uzima i ako se radi ta priča, forsiram sad, ja moram pa moram, nemam moram, imam trebam ili želim. E sad, pitanje je samo da li trebam ili želim i to je to. Kada ljudi kupuju kristal i kada ga kupe, da li ima neka posebna procedura šta treba da urade pre nego što ga stave na sebe ili ne? Bilo bi dobro da svaki kristal kada se nabavi, ne sad da ga pale prlje na vatri 3 sata, nego bukvalno svećom ili, nemojte svećom u stvari, upaljačem ili šibicom,
ili onaj plinski aparat, pa vatra je važna, znači da bude malo vatrice, samo se prođe jednom kristal, znači bukvalno se prođe preko vatre, to je dovoljno čisto. Nemojte to raditi svaki dan, nemojte to raditi više od jednom godišnje, nemojte to raditi više od jednom u dve godine, jer ta vatra ne prija kristalima. Ovo radimo baš samo u toj situaciji kada sam ga uzeo i hoću da bude samo moj, nije namenjen na primjer za poklanjanje, onda ću ga očistiti vatrom i onda ću mu dozvoliti da on apsorbuje svu tu energiju, da radi svoj posao. Neki kristali apsorbuju energiju iz moje aure, transmutiraju pa je vraćaju meni nazad. Naprimjer, korali su dobre za žene koji su u trudničkom periodu, koje se spremaju za trudnički period, posle porođeni period i slično, zato što daju tu energiju, obnavljaju težak, da kažem uslovno rečeno, ženske energije i ženske organe, i onda ženama bude bolje. To je znači kada pričamo o crvenom koralu. Kada pričamo o tome da sad redovno neko održavanje, dovoljno je kristal staviti opet, jel, prva sporedna čakra ili nebeska kapija, znači na centar šake, pustim vodu preko žila života, znači tu gde se seku vene, što bih rekla, odnosno na preklopu gde dolazi do mog života, pustim da voda curi. Da ide tako da se voda spušta preko tog kamena i dodam reči, čistim te od sve štetne energije, sve nekorisne energije, ili čistim te od sve tuđe energije, najbolje. Jer ja najviše volim tu priču, jer onda ametist ostane sa energijom ametista, rozenkvarc ostane sa energijom rozenkvarca, citrin ostane sa energijom citrina, a ne čak ni sa mojom. Šta će mi to, ne treba mi, treba mi citrin, ne treba mi goran u citrinu. Jel? U tom nekom smislu se prvo očisti i mnogi kažu sad za neki dele, ne znam, ovaj kamen bi trebao pored gorskog kristala, stalo, ovaj bi citrin trebao samo na sunce da stoji, nikako na mesec, to ćete svuda čuti. Ja pitam zašto? Ako je sunce muška energija, odnosno ta yang energija, ako je mesec ženska energija ili ti je ta yin energija, ovo steže, ovo opušta, zašto mi ne bi dali jedno i drugo? I uvek savjetujem ljudima taj isti kamen ako sam ga danas ujutro čistio, da ga ostavim čitav dan da stoji negde pored prozora, čisto da ga malo sunce ogreje, što bi. Ne mora sad da stoji 3 sata da ga sunce prži kao kad se ja sunčam na plaži. Dovoljno je da tračak sunca prođe da ga malko napuni i ostavim na tom istom mestu kad mesec prođe da isto, barem jedan tračak meseca prođe preko tog kamena da ga i na taj način napuni. Da ga napunim i sa jedne strane i sa druge strane i onda mogu da ga koristim. Jer u suprotnom neće se ništa loše dogoditi vama, jel, odnosno ljudima koji nose kristale. Ono što se može dogoditi, dešavalo se da ljudima i geoda, turmalina odjednostavno samo pukne. Stoji na stolu kao lepo ime, kao neki ukras ili nešto, ni ne znaju da je to turmalin i odjednom dok je tu bila neka čak i vesela situacija, turmalin jednostavno pukne na dva dela, se raspoloti, zato što je previše energije prikupio, u tom prikupljanju energije on će odjednom, sama vibracija u njemu će biti drugačija, on će se podeliti na dva dela ili na više, jednostavno se rasprsnuti. To se događa i ako se to događa, to je samo zato što ljudi nisu čistili kristale, ni zbog čega drugog, ili je bio neki energetski napad s ove ili s one strane, može i to da bude. Pored zaštite za koje se kristali koriste, da li postoje neki kristali koji balansiraju energije u nama i koji su to? Najgeneralnije gorski kristal sam pomenuo, to je negde može slobodno da ga koriste svi od 0 do 77 i više, što se kaže, i nebitno je na boju kože, boju rase, bilo šta, znači mogu svi, čak i životinje mogu da ga nosi iza biljke da se koriste, znači svim živim bićima prija, jer generalno, kako je to moj učitelj rekao, u gorskom kristalu se sadrže svi ostali kristali, a u dijamantu se sadrži i gorski kristal. Zato je dijamant toliko dobar, jel? U tom nekom smislu. Treba, znači, uzimati, ako pričamo najgeneralnije, možemo koristiti gorski kristal, za zaštitu možemo koristiti, ovo je za punjenje i za balansiranje energije, za zaštitu je najbolje negde koristiti ametist ili tigrovo oko, namerno dajem ta dva, pošto kod nekoga će u ruci zaigrati tigrovo oko, kod nekoga ametist. Retko će se dogoditi da oba u isto vreme zaigraju, pošto neko je na nekoj frekvenciji, neko je na drugoj frekvenciji. Turmalin ili šungit, to je takođe isto onako školski, mogu slobodno svi da ga priuštavaju sebi. Ako nabave elitni turmalin ili elitni šungit, onda mogu i da, kao i elitni ametist ili elitni ovaj gorski kristal, mogu da ga čak i stavljaju u bokal sa vodom, pa da sebi prave energizovanu vodu koja će poprimiti
odnosno sama voda će prvo ne skroz delimično biti resetovana, ali će zato poprimiti energiju gorskog, energiju ametista, energiju, zavisi koji smo kristal stavili unutra. Nije dobro mešati tipa 4, 5, 6 kristala postaviti u bokal sa vodom, ukoliko to nije stručnjak odredio tako kako se radi, znači nemojte to sami raditi, jer može doći do još većeg disbalansa. Ako već hoćete da stavljate kristale u vodu, neka to bude jedan, znači ili gorski, ili ametis, ili turmalin, ili šungit, ili bilo šta od toga. Za žene uvek preporučujem koral, to možda jeste i živo biće nekad bilo u moru, ali je vremenom se kristaliziralo i nastaje taj predivan kristal crvene boje, koji kod žena, pogotovo kod žena koje imaju problema sa menopauzama i sličnim stvarima, može dosta da pomogne. Od toga da ga nose u džepu, u torbici, oko vrata, da ga naprave sam u sebi, ili da je neko napravio ogrlicu, ili u tenzorskom prstenu, ili orgonitu, ili u bilo kojoj drugoj energetskoj tehnologiji, može mnogo da pomogne. Kao i svi ovi ostali, ko što sam pomenuo, sad, ako stručnjak određuje, onda možemo sebi dati zapravo da to bude neki pirit, neki citrin, to su sad već mnogo jači kristali. Na primjer, pirit nije dobro igrati se, jer osim što donosi novac, on donosi i srdžbu, pa treba voditi računa, napraviti taj dobar balans, pogotovo za muškarci, ali recimo pirit ponekad može kod muškaraca da pojača tu mušku takozvanu energiju, pa da onda budu još besniji, nasilniji i slično, samo zato što nosi pirit u džepu. Ali će zato biti bogatiji, pa sad kome se šta više isplati. Ja više volim, budem nežan prema ljudima. Spomenuli ste da radite sa živom, a u pojedinim delovima Srbije se koristi olovo za teranje strahova, strava, trauma. Šta vi, kako vi gledate na to? Da vi to koristite u vašoj praksi? Uopšte šta znači olovo? Ja ne, poslednji u mojoj lozi je baka koristila za gašenje olova, to se tako kaže. I ono čime sam se ja bavio kad je gašenje olova u pitanju, dobra je stvar za bilo šta. Od onog, u Makedoniji to zovu uplav, ono kad neko uplaši čoveka pa onda on ima problema nekoliko dana, do teških ozbiljnih psihoza, što bi se reklo. Dobro je olovo, može mnogo da pomogne, odnosno gašenje olova. Postoje mnogo ljudi koji to mnogo dobro radi, ali zato postoje mnogi ljudi koji to olako prihvataju, pa onda daju ljudima i da piju tu vodu, kombinuju sa kristalima, onda daju ljudima kristale koje trebaju da stavljaju na određene tačke poput čakri i slično. To nije dobro. Olovo se gasi na vrlo jednostavan način, dobija se olovna figurica, ta olovna figurica se zna kako se rešava, voda se zna kad se pije, kad se ne pije, to je toliko jednostavno da jednostavnije ne može biti. Generalno, niko ko je bio na gašenju olova ne bi smeo da pije vodu ukoliko nije odveden tamo u ludačkoj košulji. Gospodine Dukoviću, da li možete da mi kažete da li postoje neki kristali koji se koriste u izradi nakita, a da su pritom štetni ili mogu biti štetni za onog kojeg nosi? Generalno, nijedan kristal ne može biti štetan na bilo koji način. Ono što može biti štetno kada ja kupujem ili naručujem da se napravi ta neka određena narukvica, prsten, ogrlica, broš, nanogica, šta god od nakita, i ne vodim računa o svojim mislima. Kristali jako brzo bivaju programirani do te mere da za neke kristale mi je trebalo nekoliko sekundi, za neke kristale mi je trebalo nekoliko dana da mogu da ga programiram. Koliko je osoba jaka kada naručuje tu ogrlicu, na primjer taj Lui koji već za svoju ljubavnicu naručivao tu neku smaragnu zvezdu koja god žena da je stavila posle toga, čak i u moderno doba, nije se dobro provela u smislu da li je doživela saobraćajnu nesreću, da li je doživela, kako se to zove, Bože, slom uma, pa je obesila se ili skočila sa zgrade ili nešto slično. To dođe, znači, ja sad na ovoj fotelji sam ostavio svoju energiju, nekih 1000 godina će tu stajati dokle god je neko ne očisti. Ista je priča i sa kristalima u smislu poludragog kamenja koje se najčešće koristi za izradu nakita, gde kada ja kupujem svojoj dragoj neki poludragi kamen, ako ga posle toga ne očistim, barem to sa vatrom, u njemu će ostati sva moja energija koja sam došao, a ja došao nešto nervozan. Da je, majstore, završaj više to, kak ti nije sramota, kad si pri dve nedelje, džubre jedno, ne znaš šta već sve ne mu kažem, jel?
ta energija će ući u taj objekat, jer će preko njega on, dok bude to nastavio da polira, da sređuje, razmišljati o tom događaju, biti povezan, jer je tog trenutka kreiran vrlo ozbiljan egregor. Taj egregor ulazi u taj kristal i ta moja draga, umjesto da od mene dobije, ne znam, predivnu ogrlicu, broš ili prsten, ona dobije okov oko vrata, što bi se reklo, i čim stavi na sebe, već joj u startu ne bude bolje. Ili brat, ili bilo ko kome god sam poklonio. Znači, sami kristali po sebi kao biće, kao struktura, kao objekat, kao pojava, kao materija, nemaju to svojstvo. Mi ljudi sa svojim umom i tekako možemo da to napravimo, da je prosto bude mnogo teško. To negde mnogi ljudi ne vode računa o tome da te čuvene maske koje nosamo, jel? Ja sam sad neki tu biznismen koji idem gradom i sad ću da budem dobar sa, ne znam, ovim, pa ću da nosim tu masku, pa ću s ovim. Zaboravim se u trenutku, dođem kući pred ženom, nosim masku, i pred decom, i pred svojim najboljim prijateljem ću nositi masku, jer prosto to je već moj način života. Ja ne mogu da se istrgnem iz svega toga. Pa onda kada naručujem taj prsten ili tu ogrlicu ili taj broš, ja dobijam do toga da ga u trenutku mogu programirati i da kreći. A da ne pričam o tome, ako sam svesno pogledao i svesno uputio neke određene misli, kakav god da je kristal, pogotovo ako su neki moćniji kristali, onda oni mogu i tekako da posle toga emituju energiju oko sebe, do toga da mnogi ljudi završe sa raznoraznim entitetima ili sa raznoraznim štetnim energijama, a da ne znaju zašto je to tako. I ovi koji su napravili i poklonili, i ovi koji su to primili i nosili sa sobom, samo zato što taj neko nije mogao da kontroliše svoje maske koje nosi i zaboravio je da je naručivao za svoju ljubljenu dragu nešto lepo, a desilo se što se desilo. Jer retko ko kad kupuje poklon, to sad baš retko, nećemo biti toliko malici, što se kaže, da na nekome pravim te stvari, jel? Da naručujem za nekoga otrov, to nekad bilo. Da, upravo ste, možemo da vidimo da mnogo ljudi glume nekakve uloge koje uopšte nisu njihove, i ne samo što glume, nego se trude da što bolje odglume uloge. Tako je. U skladu sa tim imamo masovnu pojavu estetskih operacija, odnosno odlazaka, pogotovo žena, na estetske korekcije. Da li to znači da one pokušavaju da stave jednu masku i da večno ostanu pod nekom maskom, i koje su to, šta oni u stvari hoće da postignu na energetskom? Pa metroseksualizam je zapravo to nama svima doneo, nažalost krenulo je od žena, danas ima i dosta muškaraca koji se privrgavaju nad svojim telom estetske hirurgije, do toga da umjesto nekada smo nosili minđuše, pa i na nosu su neki nosili, na pupku, na bradavicama ili koje kude, do toga da ugrađuju implante ispod kože koje kakve titanijume, kristale i raznorazne druge stvari, da bi ja izgledao ovako, izgledao drugačije, i onih naravno najčešćih, najbanalnijih, kada se usne rade, kada se grudi rade, to znači mogu da podržim kada je gospođa dobila, ne znam, tumor dojke, pa je morala dojka da bude osečena, pa sad da ne bi bila samo s jednom, prirodno je da bude s dve, tu negde svakako podržavam da prosto, jel, ne bude u tom smislu negde manjkavosti u njenom telu, zato što se ona osjeća bez veze. Takođe bi mogao da podržim osobu ako ima, ne znam, male grudi pa hoće da ih poveća, i to je isto okej, ali opet sad povećavati do veličine košarkaške lopte, kome to koristi? Možda eventualno nekome kad se slikam na Instagram pa postavim, i svih tih 2000 muškaraca koji me prate me samo zato što manipulišem njihovim promiskuitetom, a ne zato što sam ja dobra osoba. Onda u tom trenutku nosim tu masku svesno zato što mi prija da mi dolazi raznorazna energija od raznoraznih muškaraca. Ili opet s druge strane muškarci koji u datom trenutku sebi isto napuće usne, srede uši, obrve, ne znam, da bude ovako, onako. I sve je to okej, ako je to, ne znam, posljedica nekih saobraćajnih nesreća, operacija nekih, da bi telo, jer imaš raznorazne dece, na primjer, koji se rodi sa razdvojenim usnama, takozvane zečije usne. Sad bi bilo bez veze dete ostaviti tako, pa se rade plastične hirurgije gde im se u malim, dok je dete godinu dana, se uradi operacija estetska, pa se spoje te usne. Ali to ne možemo porediti sa muškarcem koji ima 25 godina i koji odjednom dođe s nekim usnama zato što on hoće da liči na ne znam koga. Prosto to negde mi govori o
tome da taj muškarac ima potrebu da stavi masku na svoje lice jer želi da ga ljudi doživljavaju na ovaj ili onaj način, a to psihološki, psihijatrijski govori o mnogim nedostacima, a s čim je psihološki, psihijatrijski u najavi već ima entiteta u svojoj auri ili živi u nekom entitetskom okruženju u smislu da u prostoru postoje neki entitet ili neka osoba oko nje u smislu suprug, supružnik, supruga, bilo ko, majka, nebitno, znači neko ko je svakoga dana blizu, nosi entitet na svojoj auri i onda utiče na mene ili na tu osobu da ja sad odjednom počnem da pućim usta ili ne znam šta da radi. Razumljivo mi je u nekim situacijama kada zaista to može da pomogne za neke situacije i kod muškaraca i kod žena, jer ima sad sve više i više muškaraca koji produžavaju svoj penis, jer su istripovali da tih 15-18 cm dužine penisa nije dovoljno, jel? Pa onda, ne znam, žene su se takođe istripovali da tih 11 cm nije dovoljno, nego još usnice na samoj vagini, na svašta nešto rade. U stomaku ubacuju raznorazne, ne znam, prstenove, koje kakih kuglica i svašta nešto što nema nikakve veze sa ljudskošću, više negde ima veze sa tehnokratijom. I ima veze sa tim, čak sam nedavno i video da umesto časovnika ugrađuju ispod kože bukvalno digitalni sat koji kao na filmovima meni prikazuje digitalne brojeve i mogu da ga koristim kao Android telefon i nemam telefon u ruci, ali tu mi je negde zvučnik, tu mi je negde mikrofon i ja stavim samo ruku i pričam. Znači, to je činjenica postala u današnje vreme, tehnologija je toliko napredovala da ja u najobičnoj šaci imam još i mobilni telefon, da ne pričam o implantima koji se stavljaju ovde pozadi da mogu da se priključim na računar pa da dobijam VR snove, da ja i moja draga, ja u Srbiji, ona u Australiji vodimo ljubav u tom virtualnom sve ili ne znam šta god sve ne. Znači, vrsta Matrixa, svi smo gledali film Matrix, poznamo o čemu priča. Znači, bukvalno su takve priključce uspeli da naprave i to radi. I to je sve, kako je kolega Krešimir Mišak to lepo rekao, put ka pogrešnom putu. Znači, idemo ka tehnokratiji, koja nije dobra za mene, jer dobro je dokle god je prirodno i to tehnologija jeste dobra, na primjer ovaj vaš reflektor osvetljava nas da možemo da se snimimo, ali to ne znači da treba da sad progutam taj reflektor i da kad otvorim usta sijam noću po Beogradu. To već meni nije normalno, a to ne znači da nije normalno i za generalno planetu, za nekoga bi možda bilo. Za mene negde ja se držim kao normalnost, ne ono što je većina rekla, nego ono što su nam djedovi ostavili, što bi se reklo, u smislu ono što nas okružuje, to drvo, ta biljka, ta životinja i sve to što je oko nas. Pa ako ja treba da budem sa ovakvim ožiljkom i da šetam ovom planetom sa ovakvim ožiljkom gde sam nekad imao 104 konaca, zašto ga ne bi nosio i zašto bi dozvolio da u to na mene utiče na neki negativni način i da sad danas ne mogu da se bavim ovim poslom kojim se bavim, samo zato po Bogu što sam imao tu neku tešku operaciju, na 4-5 operacije kad sam bio mali, sam bio nespretan pa mi lift uhvatio ruku. Ne želim da idem ni na kakve plastične hirurgije, mnogi hoće da idu i mnogi to i rade, ja ih podržavam naravno kao i za sve ostalo, dokle god nije u koliziji i ne vrši nasilje nad bilo kim, meni je to potpuno u redu i neka ljudi sa svojim telom i sa svojim kočijom rade što god žele. Ja ih samo podsjećam da ništa što sam dobio materijalno neću poneti sa sobom, jedino ću poneti iskustvo i jedino što ću preneti dalje u taj neki drugi novi ciklus, to je moj pogled, to je moj glas i to je moj rukopis. Svi ti milioni avioni, kamioni, napućene usne dupeta, grudi i slično, to će ostati negde istruniti, a u ovom životu ću samo imati problem da letim avionom iznad 10.000 metara, možda da mi eksplodira ta guza ili ta usna ili šta god već. Tako da, ako neko voli slobodno, ako mogu je spreman da sve to istrpi, jer to nisu ni malo lake operacije u smislu bolova, nadutosti, raznoraznih modrica i slično. Ako je estetika povezana sa, na primjer, kad radimo operaciju nosa, pa sad neka devijacija treba da se ispravi da bi čovjek mogao normalno i lakše da diše, pa kad mu već razbijaju svu tu kost i rade svu tu operaciju, pa malo je da ga smo... Zašto da ne, ako čovjeku će to da prija? A sad baš da ugrađuje metalni nos koji će se videti umjesto ovog kožnog, ja to ne mogu da razumijem, što ne znači da nije dobro. S obzirom na to da, verovatno da te operacije udaljavaju nas od nas samih, odnosno hoćemo da transformišemo nešto, nešto da sakrijemo i verovatno su uzroci negde u našem detinjstvu. Duboko, da.
Da li postoji neka posebna metoda kako da radimo na našem unutrašnjem detetu, s obzirom eto da psiholozi i to spominju često? Šta biste vi rekli na tu temu? Pa ima dosta sad, ako pričamo o ovim energetskim, poluenergetskim metodama, imam baš mnogo metoda koje mogu da koriste. Počeš i od nekih terapija koje mogu da nam ukažu i pokažu šta smo bili u ovom životu u smislu onih delova kad se ne sećamo od pete do prve godine života, pa iza toga u smislu regresoterapija. Ima dosta tehnika i metoda koje mogu da me nauče kako da ja sad pravilnije razmišljam, dosta filozofija koje mogu da, ako ih praktikujemo kako treba, da mogu da nas nauči, da nam pomognu da faktički bolje prođemo i da bolje radimo sa tim našim malim detetom. Ja više volim da ga nazovem visoko sebstvo, jer to nije nikakvo malo dete koje čuči u meni da bi se oslobodilo i napokon bilo slobodno, nego je to taj veliki Goran koji ima neverovatan potencijal, kojeg ja, zahvaljujući svim tim predrasudama i svime time što živi oko mene, sputavam i ne dozvoljavam mu da u potpunosti izađe napolje, i to svi rade, uključujući i Mohandji, koji je po meni jedan od najsvetijih, najduhovnijih ljudi trenutno na ovim prostorima, jer generalno niko od nas nije došao do tog nivoa da se iz karbonskog pretvorimo u energetsko postojanje, znači da nema više Gorana kao karbon, nego da Goran lebdi u vidu nekog svetlećeg oblaka. U tom nekom smislu jesmo svi sami sebe ograničili i jesmo svi sami svoje to unutrašnje malo dete, visoko sebstvo, dušu, nazovimo to kako god, i trebamo ponekad porazgovarati sa svojom dušom i videti šta je ono što nam duša ište. I nije džabe to, u Makedoniji imaju to jako lepo priču, ja sad konstantno tu neku priču donosim, pošto to negde najviše liči na stare Slovene i na Kelte, a i na sve ovo o čemu kad pričamo najprirodnije ljudi ovde to pominju. Ako mi se, vidim sad jagode, i ako mi se jedu, uzmi jednu jagodu, brate, pojedi je za gušt, onako, za svoju dušu, ne možeš pojedeš kilu, ne možeš pojedeš gajbu, jednu ali vrednu, što bi se reklo, neka to bude za tvoju dušu, priuštite svojoj duši ono što se njoj ište, koliko god to vama čudno zvučalo. Dugo sam, na primjer, sad jedu mi se sladolet, koji hoće, ovaj mačo, hoće ovaj sa voćem, ovaj bez voća, ovaj s keksom. Znači sad kad stanete da uzmete sladolet, to stvarno znači pola sata dok vidiš samo šta sve ima od tih novih sladoleta. Ja sam uvijek uzimao Snešku. Znači, prosto to je neki bio moj sladoled, od malih nogu sam ga zapamtio, meni je tom kad mi sjede sladoled, ja zamislim Snešku i kupim Snešku i pojedem ga za svoju dušu. Pojedem sladoled za svoju dušu, za sebe, i uopšte me ne zanima šta će bilo ko da kaže, jer je tu bila situacija, ljudi hoće da me časte, pa sad nezgodno im da me časte, ovaj košta ne znam koliko malo para, a oni bi da se istaknu pa da me časte ovaj od 400 dinara. Meni to ništa ne znači, prosto nekad bih ovaj od 50 dinara, jer je meni on gušti za moju dušu negde najviše prije. Kada pričamo o deci, vi ste pokretač projekta da se u osnovnim školama uvede gajanje biljaka. Tako je. Šta nam možete reći više o tom projektu i dokle je on stigao? Pa stigao je dotle da smo dobili podršku Ministarstva poljoprivrede i da smo dobili podršku Nemačke banke u vidu financija, koja nas je podržala da uradimo brošuru i 6 predavanja koje će biti u Subotici, Beogradu, Kragujevcu, i tako dalje, da sad ne nabrajamo ostale gradove, vidjet ćemo do kraja gde će sve tačno biti, gde zapravo ideja i jeste da svaka osnovna škola dobije svoju malu kompost baštu, u okviru koje će se gajiti takozvane začinske biljke, kažem namerno takozvane, zato što će od njih biti i čajeva, do toga da zašto da ne, za 5 do 10 godina, kada uđete u prodavnicu, možete da kupite čaj koji će biti od bosiljka, lavande, matičnjaka ili ne znam čega god već, gde će biti brend Deca Srbije za vas, u smislu proizvedeno u osnovnoj školi Svetozar Marković Toza u Novom Sadu ili Mihajlo Pupin u Beogradu ili u bilo kojoj drugoj osnovnoj školi, gde su naša deca pripremila za nas, a njima se to vraća da bi mogli da naprave još jednu bašticu pored, a poenta svega toga je da deca malo zaprljaju prstiće zemljom i da ne bude ono, kad dete dođe onako musalo, što bi se reklo, od zemlje, kaže mama, jao što si prljav, nije prljav, nego je zemljan,
zemlja nije prljava. Možda u Beogradu i možda u nekim određenim gradovima gde ima puno herbicida teškog olova, slažem se. Pored Petrohemije u Pančevu je sigurno najotrovnija i mnogo više otrovnija nego u Subotici pored nekog mesta gde nije bila ta Petrohemija koja je trovala decenijama, ako se ne varam, jel, tu zemljište. U tom nekom smislu da decu naučimo da zemlja nije ništa loše i da biljke mogu da budu i tekako zahvalne, jer kroz gajenje biljaka zapravo dođemo do osnove života. Jer tek kada stavimo to seme u zemlju, i faktički vi od jedne semenke, posle dva dana krene tamo neki zeleni štapić koji se leluja na vetru i on tup, dva lista pusti. I uvek je dva lista. Niko se nikad nije zapitao zašto dva lista. Po Fibonačiju mora tako biti. Ta stabljika je 1, pa onda ide 2, pa onda ide 3, pa onda ide 5, pa ide 8, pa ide 13. Kada spoznamo tu spiralu, zašto sve jedna biljka na planeti uvijek ima prvo 2, pa 3, pa 5 lista, pa 8 lista, pa 13 lista, shvatimo zapravo suštinu i ljudskog života kao ljudsko biće, svih životinja i svega ostalog, jer posmatranjem biljaka možemo mnogo da naučimo, a gajanjem biljaka još više. Da ne pričamo o tome da bosiljak, matičnjak, kopriva nisu jednogodišnje biljke, mogu biti i višegodišnje ako se na određeni način gaje. Gospodine Dukoviću, hvala vam puno, želim vam puno uspeha u realizaciji tog projekta i svih ostalih projekata koje nameravate da započnete. Eto, za kraj nam recite, ukoliko neko želi da ostvari saradnju sa vama, na koji način to može da uradi? Hvala vam mnogo na pozivu i na ovom divnom razgovoru o svemu čemu smo pričali. Možete me pronaći na Instagramu emotion_flow_centar, na Facebooku svejedobro.ns, moj telefon je 063-156-356-3799. Svi koji žele mogu slobodno da se konsultuju, posavetuju, uvek za svakoga odvojim makar 5 minuta. Ako se ne javim na telefon, uvek odgovorim na poziv kasnije, jer dosta toga se radi, dosta projekata ima, da se ne ljute ljudi ako im odmah ne odgovorim na poziv, pozvaću ih ako im nisam odgovorio na poziv, ali svakako sam otvoren za sva pitanja. Gospodine Dukoviću, hvala vam još jednom što ste bili naš gost. Molim.